Za Katarinu pitanje. Katarina, da. Da li posle tvog povratka sa slobode, takozvane, mislim, ne slobode, nego sa ono, da. Da li misliš da su, da li govoriš sa svima, da li pričaš, komuniciraš sa svima ovaj, članovima grupe, i da li misliš da su ti se svi obradovali ili ima neki koji možda i nisu? Aco, hvala ti na pitanju. To je očigledno. Naravno da ne komuniciram sa svima. I to je bilo očigledno kad sam ušla na farmu. Videla sam ko se kako poneo pre meni. Pritom ja sam žela bi sad Jelenu da izostavim jer sam pričala sa njom i razjasnila smo neke nesporazume. Ali naravno da mi se nije svako obradovao i naravno da ne komuniciram sa svima. To je to. Ja ću pitati Katarina. Istina li su? Istina, ali tako. Da li te je više da ok, sem dotična osoba s moje leve strane šokirala saznanje neke istine sa muške strane ili sa ženske strane u kući? Najiskrenije je jedno i drugo. I jedno i drugo? Najiskrenije je jedno i drugo. Jer prosto vi ne možete da verujete kad ste u kući onda vidite, ali i ne vidite. Da. E, a međutim, kad izađeš napolje, onda vidiš koliko tu postoji zloba, koliko licemerje, koliko laži. Mislim, gde je sad gospodin otišao? Pa sedi tu. Sedi, pričat ćemo. Pa dobro, to je opšte poznato kad nemaš što da kaže, on pobegne. On je pobegao, pa, nekoj srećan put, što se mene tiče, neka ide. On je rekao ovim odlaskom sve, tako da ne potrebno da pričamo ni o čemu, ali tako? Nema reći da. Više. To je to. Ok, pitanje za Sanju. Da. Istina, izazov. Istina. Da, zašto? Jer si ti to zaljubljena u mene ili imaš konstantnu potrebu da pričaš o meni na farmi? Ja zaljubljena sam. Kako? Zaljubljena sam. Ok, zadovoljna. I pretpostavljala sam. Dobro, istina što. Ja ću pitam Kaću. Da. Ovaj, bila si 7 dana. Tako je. Da si dobila kockicu na naslovnu ili nisi? Ne, to ne to. Na slobodi si bila 7 dana i reci mi tih 7 dana otprilike za koliko ti je ono motore napunilo, da li možeš da sad ono imaš elana da još duže možeš ono psihički, da. Fizički da izdržiš na farmi ili ono jedno, ili ti je teže? Pa znaš šta, teže mi je to što na primjer i te neke stvari koje sam čula. Znaš. Sad, nisam dovršio pitanje. Okay, nisam, znači, kad sve to sad znaš, da li ti je teže i zašto ti je teže? Teže mi je, zato što sam ja jako emotivna i kad prihvatim nekog ili saslušam nekog, a pritom taj neko mi ono zabije nož u leđa, ono, priča gluposti, meni konstantno me ogovara. Znači, ono, prosto ta osoba nije normalna, a ja je prihvatim ono kao najrođenije. I bolje da ja živim u lažima, bar ta 3,5 mjeseca, nego da se vratim i ono, sve saznam šta je bilo, kako je bilo, a pritom moram da funkcionišem sa tim istim osobama. Mada ono mora samo da se umre. Ali zato sam ja sad rekla, ovo sam rekla, zato sam pitala Sanju, ovo sam pitala. Ok, da li neki odgovor? Ok, zadovoljna sam tim odgovorom i to je to. Pa pazi, ili meni, ja smo se posvađali pa funkcionišemo. Ok, ja nisam takva. Mislim, meni ako nešto smeta, ako mi se ne dopadaš kao osoba, ne, ovo je ako bila... se ne pronalazimo, ja prosto ne mogu s tom da razgovaram. Ovo je bila mala šala, mislim. Pa dobro, nije šala. Što se tiče ovog mog, ili meni, ja smo se posudili, pa... Pa okej, okay, mislim, prosto ako mi neko ne odgovara, ja ne mogu sa tom osobom da funkcionišem, ili ako osetim da ima trunku zla u sebi, ja ne mogu. Eto. Zadovoljni smo, Kalja. Dobro. Zadovoljni. Evo, pitao bi Peju, s obzirom da ga smatram stvarno velikim gospodinom i šmekerom i stvarno ga i cenim i sve to, da ne nabrajam, mislim da i on to zna iskreno. Eto, da pokuša bar meni iskreno da kaže da li sam ja džukac, po čemu sam džukac ako jesam i ako može, eto, donekle da mi objasni da li je Baki u pravu ili ne. Eto. S obzirom da znaš manje više sve priče. Vidi ovako, ja ću reći jednu stvar, Baki je moj drug. Ne, naravno, ne želim ništa da pričaš nešto... Da, ali da nije u pravu, ja ću ga podržati, zato što je on moj drug. A ja ću mu to reći nasamo da li je bio u pravu ili okay. Da nije bio u pravu. Smatram da